Pištolj i dalje nosi. Ne da bi ga pokazivao, jer ovdje to nije pitanje stila, nego navike ili potrebe. Serbia, danger, mucho peligro, danger. The bullet was here, and they connect the tubes to drain the lung here. Want to kill you, they gonna come. Tú eres delincuente. Toda la vida. Toda la vida. Ti si bio delikvent? Da, ceo život. Zato to ne želim za svoju decu. If you come along, if they are not aware every time, they could be assassinated in just seconds. Y mucha gente consumía droga. Pokušali su da me ubiju mnogo puta. Ocho. Imam 8 ožiljaka od metaka. Este acá, me salió aquí. Dos, changón, escopeta. Ovo je od sačmare. Y este de la cabeza. ¿Cuántos balazos? Ronaldinho, sí, Ronaldinho. Más lično Ronaldinho. Ya tengo el mismo cuerpo. Estos dos también muertos. Ovo je pobednik s Favela u Bogotu. Es un barrio rico, de mucha droga. Bueno, ahí saludes a la televisión Serbia. Solo Serbia, papá. Andrejeve pustolovine pratite na YouTube-u. Kriminal u Kolumbiji nikada nije bio samo pozadina. Ovdje je određivao tokove života, oblikovao gradove i ostavljao generacije da odrastaju u haosu koji nikada nije zvanično proglašen ratom. Dok su ulice delile svakodnevicu između običnih ljudi i nevidljivih pravila, ceo sistem je godinama funkcionisao po principima koje ne piše zakon, već oni koji su spremni da preuzmu silu kad god država zaćuti. Kolumbija je prošla kroz sve, od kokainskih imperija do oružanih sukoba koje niko više ni ne broji. Danas se slika menja, ali temelj ostaje isti. Ispod fasade grada, daleko od glavnih ulica, postoje kvartovi koji nikada nisu izašli iz stanja opasnosti. Tamo se ništa nije promenilo. Pravila su ista, opasnost ista. Jedina razlika je što danas ima više kamera, ali i dalje moraš da znaš kome prilaziš i kako se krećeš. U tim krajevima nema lažne sigurnosti. Sve je stvar reputacije, veza i prećutnog dogovora da preživiš dan. U jedan takav kraj upravo ulazim. Zove se Egipto i nalazi se na padinama iznad centra Bogote. Poznat je po rivalstvu lokalnih bandi, oruženim sukobima i zoni u koju je nekada policija ulazila samo kada mora. Danas ovde dolaze razni posetioci. Ali ne sami. Dolaze sa vodičima koji su nekada bili deo tog sveta. Ili su još uvek. To se ovde nikad ne zna. Oni znaju svaku ulicu, svaki zid, svaku priču iza murala koji danas pokušavaju da zacele ono što je godinama krvarilo. Ali iza tog novog sloja boje i dalje se osjeća napetost. Ljudi su ljubazni, ali oprezni. Kamera ovdje ne daje prednost, već traži dozvolu. Čovjek koji me vodi kroz Egiptu nekada je nosio drugo lice. Danas radi ture i priča priče koje nije pročitao, nego preživeo. Pištolj i dalje nosi, ne da bi ga pokazivao, jer ovdje to nije pitanje stila, nego navike ili potrebe. Naravno, nisam mogao direktno do njega, pa sam preko poznanika Lorenza došao do Calavasa. Yo me llamo Jaime Roncancio y me dicen Calabazo. Calavaso je nadimak koji sam dobio sa 9 godina kada sam i počeo da se bavim kriminalnim radnjama. Danas radim kao snimač projekta Breaking Borders, koji za cilj ima edukaciju mladih iz geta i usmeravanja na pravi put, daleko od delikvencije. Tú eres delincuente. Toda la vida. Ti si bio delikvent? Da, ceo život, zato to ne želim za svoju decu. Kada si počeo? Sa 9.
Sí, desde los 9 años comencé a robar, a hacer atracos en el territorio, vender... Sitne krađe, a kasnije iznude, prodaja droge i odbrana teritorije, kao deo bande kroz oružane sukobe. Que habían con las demás bandas por el dominio y del territorio más que todo. Danas imamo 4 bande koje drže ceo kraj i u stalnom su sukobu, kao i uvek. 4 bandas que siempre han tenido el dominio del territorio. El expendio de droga. Kriminalne aktivnosti su i dalje jake. Preko krađa u istorijskom centru grada, iznuda, trgovina drogom i oružjem. Najčešće se prodaje droga. Koristimo naše izraze poput la bomba, što predstavlja na primjer količinu od 100 doza basuka, odnosno kreka, čijom prodajom mogu da zarade oko 80.000 pezosa, što je dovoljno da obezbede porodici život za nekoliko dana. Y mucha gente consumía droga. Por ejemplo, yo consumí bazuco, me conté 7 años consumiendo bazuco. Još veći problem je konzumacije. Ja sam ranije bio zavisnik od basuka 7 godina. Kada sam počeo da prodajem, sve je funkcionisalo dok nisam počeo da pušim. Tada mi nisu više davali. A kako sam bio iz porodice i sin prvog vođe bande, prošao sam bez posljedica. Pero entonces mis hermanos mayores sí. Yo no, mal parido, ¿qué tal? ¿Qué esto? Pero no pasaba por allí una patada o un empujón. Govorili su, ne dajte mu robu jer taj samo puši i pravi probleme. A mí me toda me decían, ese calabazo es un descuadre a toda hora. Problem je bio jer nisam predavao svoj deo droge, pa su uvek imali manjak u evidenciji. Ali uvek sam bio tu sa lopovima koji su pljačkali i ta priča je stalno bila prisutna. Prvi put sam završio u zatvoru za maloletnike sa 14 zbog krađa i dilovanja. Sa 18 sam prebačen u poznati zatvor La Modelo. Pošto sam znao kako funkcioniše prodaja droge, lako sam to radio i u zatvoru, pa sam vrlo brzo postao jako moćan. Entonces cada vez me volvía más malo, ya. Al último ya estaba como cansado de ser así, de tratar... Prošao sam nekoliko faza u zatvoru između 1997. i 2016. Koristio sam i droge, bio nasilan i vremenom mi je bilo dosta svega. Zato kada sam izašao, pokrenuo sam ovaj projekat. Pongámosle, hace 10 años atrás, el barrio ha cambiado un 80%, podría decirlo. Kalavasova grupa je jedina koja želi promene. Bez nasilja na ulicama i sigurniju budućnost za decu i porodice. Zato balansira između tih promena i bande, koja mu obezbeđuje sigurnost gde živi u odnosu na preostale 3. La vida le toca andar a uno armado, siempre. Pero mi mayor protección es Dios, ¿no? Zbog životnih okolnosti uvek nosim oružje, ali verujem da je Bog taj koji štiti. Como él mismo nos lo enseñó, nadie es profeta en su propia tierra, entonces sí, siempre. Sí. Con el choto encima. Sí. Sí, porque no sabemos a cualquier momento vienen a cobrarnos las cosas que hicimos en el pasado. Mi smo spremni da radimo pozitivne stvari za budućnost naše dece. Mnogi su uključeni u projekat i svima je jasno da od turizma mogu da zarade lepo i donesu novac u svoje porodice, a da se ne bave kriminalom koristeći oružje i drogu kao sredstvo. Entonces la vuelta es que nos hemos aprendido a ganar ese dinero sin necesidad de un arma o de droga. A tvoja deca? Imaš li ih? Da, imam 3 dece. Siguran sam da ne koriste drogu. Ne. No droga. Znači da se njihov životni put bitno razlikuje od tvog. Da, želim da budu drugačiji od mene. I do sada je Bog pre svega taj koji mi je pomogao da moje deca ne prate moj život. A da li ste znali da u getu postoji poseban jezik? Es el diccionario ñeronés. Es con lo que nosotros le enseñamos a los extranjeros. Ovo je geto rečnik. Koristimo ga da strance naučimo različitim rečima iz našeg gangsterskog slenga. Es palabras de gueto. De gueto, sí. Ghetto language. Bagazo. ¿Cómo se dice? ¿Es como se gueto o favela? Gueto más bien, como el gueto, la favela. Esto es una comunidad, pues esto es conocido un barrio. Da li ovdje je pravilno reći geto ili favela? Više geto. Ovo je posebna zajednica poznata kao barrio ili komšiluk, komuna ili favela. Bagazo es dinero. Pogledaj na primjer ovu reč. Bagaso. Bagaso je novac. Basura je smeće, ali kod nas znači dosadna osoba, komad smeća. Da, to je vaš geto jezik. This is body language. Okay. Ever this movement, like enemy.
Politz. Ovo je govor tela. Svaki pokret ima značenje. La primera seña, cash money. Serbia, Keš, novac. dinero, money. Serbia, italiano, francés, coreano. Bilo da si Srbin, Italijan, Francuz, Amerikanac ili Nemac, za nas je samo gringo koji ima novac. Danger, mucho peligro, danger. Ovo je znak za opasnost. Enemy. Neprijatelj je u blizini, pogledaj ga. El enemigo está cerca, verás. Wow. Mira al enemigo. Chin. The question. Pitanje. Pregunta. ¿Cierto? What's going on? What's going on? Todo bien. Sve je dobro. Naravno, i policija zna ovaj jezik, ali bande su uvek korak ispred. Da li policija ulazi u ovaj kraj? Jako retko, gotovo nikad, sem u slučaju većih sukoba između bandi. La policía en el barrio, ¿no? Only, well, sometimes in case of big confrontations between gangs with a lot of Sí, suben de vez en cuando, suben. Ne ulaze jer je opasno ili se vode onim da puštaju kriminalce da međusobno rešavaju probleme. Kill them each other or why they do? ¿Por qué nunca vienen acá? Sí, no, ellos vienen. Dolaze tek kada opljačkaju ljude u centru grada i kada se dese ubistva. Ali da bi došli ovde, potrebna im je bar veća grupa od više od 20 policajaca. Ahora no. Da li je moguće podmititi policiju? Teško, posebno danas, jer su pod strogim nadzorom. A osim toga ne rizikuju karijere za $500,000 ili $1,000,000 pezosa. Morate im ponuditi mnogo novca koji nemate. Hoy en día no arriesgan su carrera por 500,000, por $1,000,000. Toca ofrecerles mucha plata, entonces uno no les ofrece toda esa plata, entonces lo ponen a pagar. Tokom godina kriminalnog života u getu Bogote, Calavaso je imao mnogo sreće. 8. Imam 8 ožiljaka od metaka. Este, de Bolín Impact, este acá, me salió aquí. Estos de acá me entraron por acá y me salieron por este lado de acá. Sí, sí, eso, 2. 2, 3, changón, escopeta. Ovo je od sačmare. 4, 5. En este pie me pegaron el primero cuando yo tenía 9 años. Prvi metak sam dobio u nogu sa 9 godina, vidiš. Jedan imam ovde, da se ne skidam sad. Ovaj mi je prošao kroz glavu. Kako se sve to desilo? Todos fueron en enfrentamientos con la policía, unas veces robando y otros fueron que los enemigos me hicieron atentados. Sve u sukobima sa policijom i rivalskim bandama. Jednom sam krao, a drugi put kad su me neprijatelji napali. Pokušali su da me ubiju mnogo puta. To je bilo skoro. Ne, pre mnogo godina. Došao sam sa prijateljima na ručak. Iz rivalske bande su čekali u restoranu i pucali u mene. Tog dana nisam imao pištolj. Onda su me ranili, ali sam uspeo da pobegnem i izvučem se iz te nevolje. Y me estaban esperando y me prendieron a tiros. Yo no llevaba un arma seria, entonces me prendieron a tiros, entonces me alcancé a escabullir, pero entonces sin embargo me alcanzaron a herir, pero me alcancé a ir de ese problema. Así pues muchas veces. Bilo je toga mnogo. Čak su mi ušli u kuću da me likvidiraju. Mene i moju braću. Muchos atentados podría decir yo. Me llegaron a metérseme a la casa para matarme, a mí y a mis hermanos. ¿Cuántos años tienes? Koliko imaš godina? 44. Koliko rana od metaka imaš? Koliko napada? Koliko meseci u zatvoru? Nemam ništa od toga. ¿Cuántos balazos? How many bullet impacts you have? ¿Cuántos balazos? ¿Cuántas veces de prisión? Ti si imao šansu, ja nisam. Svako ima šansu. Ratovi bandi traju decenijama i mnogi koje je Calavaso poznavao, bilo prijatelji ili neprijatelji, nisu među živima. 30 y pégale años que llevo, mejor dicho, lo que tengo uso de razón, he asistido a más o menos unos 50 entierros, hermano. Tokom više od 30 godina koliko sam ovde, prisustvovao sam otprilike na 50 sahrana. Tako da sam video mnogo ljudi kako gube članove porodice u okršajima bandi, zalutalog metka, pljačke ili osvete. Viđao sam ubistva koje su izvršavala deca, koja su kasnije stradala od osvete ili štiteći granicu svog kraja, a oni koji su ostajali zbog trgovine drogom su umirali od upotrebe iste. Calavaso uvek ima naoružanu ekipu u blizini koja ga štiti i doći do njega pravi je izazov. Zapravo smo ovde zbog projekta Breaking Borders.
Ranije ovde nikako niste mogli da dođete. Čak i danas možete doći ovde, samo ako nas njegova ekipa i članovi projekta štite. Da, ljudi to sad ne vide jer smo ovde i ima mnogo ljudi oko nas koji nas nadgledaju. Da, upravo tako. Želeo je Calavaso da mi pokaže svoju kuću i upozna me sa porodicom. Naravno, njegova prošlost deo je njega. I u sadašnjosti, ali i budućnosti. Esta yo la traigo de Sasaima. Si yo la traigo desde Sasaima, pues me gusta. Y yo la compro directamente allá. Aquí? No, acá no, la traigo para mí. Para mi consumo. Ya no vendo. Ovo je marihuana. Kupuješ je ovde? Ne, van grada, u jednom selu, jeftinija je. Koristim je za ličnu upotrebu. En un pueblito. Más barata. Esto casa? Hoćemo li do tvoje kuće? Da, prati me. Nice view. Imaš dobar pogled. Una chimba, ¿no? La vista. Sí, una chimba. Chimba. Una chimba beautiful. Muy bonita. My house. Aquí. Imamo više soba. Mi cuarto de mi hijo, mi cuarto, otro cuarto allá. Yo artista, mire, de prisión. Ovo sam pravio u zatvoru. Bio sam i umetnik, a ovu medalju dobio 97. za prvo mesto. De champion. Champion, campeón. Pero, bailar? De soccer. U plesu? Ne, fudbalu. Kao najbolji strelac lokalne lige. Mejor que Ronaldo. Kao Ronaldo. Mene više podsjećaš na Roberta Carlosa. Ne, Ronaldinho. Imali smo sličnu građu. No, de Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldinho, sí, Ronaldinho. Baš lično na Ronaldinho. Ya tengo el mismo cuerpo. No, como sad? Rekao bih da si slični sadašnjem izgledu Ronalda iz Brazila. De Brasil. Pero esto Ah, sí, de Ronaldo. ¿Tienes computador? De mi hija, mi hijo. Imaš računar? Moji sinovi ga koriste. To je danas neophodno. Da, očigledno ne živimo tako loše kao i drugi ljudi, iako je naša kuća skromna i mala. No vivimos tan mal como otras personas, pero sí, siempre nosotros, nuestra casita humilde. Pero Kompjuter je donacija mom sinu za školu. Donación. Mira, yo cuando pequeño, yo crecí con ropa pequeña. No tenía mucha. Ovo sam ja tokom odrastanja. Nisam imao mnogo stvari. Živeo sam teško. Ovo su moj sin i žena, kao i nećaci. Muertos. Oni su svi poginuli. Estos dos también muertos. Hijos. No, sobrinos. Mnogo ljudi je ovde poginulo. Da, sva moja braća, sestra takođe. Većina njih. Toda la mayoría son muertos. Es mal. Sí. Periquitos. Stalno imaš odakle ti sve te ti papagaji, čoveče, gde ih nalaziš? Pogledajte samo gde se trenutno nalazim. Ovo je pogled iz favele na Bogotu, neverovatan pogled, ali pogledajte kuću u kojoj se nalazim. Možete sada zamislite kakve su ostale kuće ljudi koji ovde žive kada je on jedan od vođa 4 glavne bande koje žive ovde. I sad možete zamisliti kakvim uslovima tek žive ljudi koji su, da kažem, koji uopšte nisu na takvim pozicijama kao što je on. Ali on se bori na neki način. Ta njegova priča koju mi on sad ispričao sve vreme je me uverila da sad da radi dobre stvari. One stvari koje radi u prošlosti su jako loše. Naravno, taj kriminal ne može da izađe iz njega. On je i dalje na neki način u njemu, ali pokušava da promeni život svoje dece i uopšte svog tog mlađeg življa koji raste u faveli i na neki način pokušava da ih otrgne od onoga što uzima života, a to je djelovanje droge, uopšte da budu unutar samog kriminala. Nešto on Barrio Rico? Sí. Cartucho. To je bogat kraj. Da, Cartucho. Nekada je bio bogat kraj sa puno droge. Un Barrio Rico? Sí, antes era un barrio rico, de mucha droga, pero mucha gente consumió droga hasta que el barrio se dañó. Ljudi sa novcem danas žive u severnom delu Bogote i u samom centru. Siromašni su u brdima, ali imamo bolji pogled. O sea, en el centro vive la gente con dinero. A los lados, en las montañas, vivimos la gente que no tiene dinero. Pero tenemos, vea esto. U kući preko puta živi Harold.
Jedan je od Kalavasovih ljudi, koji pokušava kroz projekat da promeni sliku geta, ali jedva je preživeo ranjavanje pre par meseci. Nasilja i danas ima. Ne možemo reći da je potpuno prestalo, ali dosta je opalo. Međutim, morate biti stalno budni i oprezni. Mirnog sna nema ovde. U komšiluku smo gde postoje nevidljive granice. Obrazovanje je na niskom nivou i teško je objasniti ljudima neke stvari, posebno kada ste između 4 bande, koje žele da rastu samo uz kriminal. Pre 3 meseca su želeli da me likvidiraju. Ne odgovara im naš projekat. Uz to krvne osvete se prenose generacijama, ne samo preko roditelja, nego i nekoliko generacija unazad, pa stradaju mnogi zbog ožiljaka iz prošlosti na koju nikako nisu mogli da utiču. Desilo se tačno ispred moje kuće. Ispalili su 6 metaka na mene, od kojih me je pogodilo 2. The bullet was here, and they connect the tubes to drain the lung here. Bilo je 2 popodne. Sunce veoma jako, kada sam izašao na vrata, nisam baš bio oprezan. I u sekundi su počeli pucnji. To je nešto što ne očekujete kada izađete iz kuće. When the other bands from the other street, from the other band of the neighborhood want to kill you, they're gonna come. They're gonna come no matter if it's here. Kada neko odluči da vas ubije, spreman je da uradi sve i to će se pre ili kasnije desiti. A preživećete samo ako imate sreće ili vas Bog čuva. Yeah, well, let me tell you, right now we are here safe because the Breaking Borders crew is protecting us. Znači da mi ni sada nismo skroz bezbedni. Da, ovde smo jer nas je Kalavaso pozvao da predstavi svoj projekat. Da si sam ovde ne bi preživeo kao gringo. Da, čak i Harold mogao da strada u svom kraju. Da, i to ispred svoje kuće, okružen svojim naoružanim ljudima. In his neighborhood, in front of his house. Yeah, and just people from the next street are the rivals. Rivalska banda je bukvalno u susednoj ulici. Very close. Then that's why They are with it's us. so They are dangerous. with us. Yes. They are with us. Ova ekipa je njihova. Da, ne brini. Bueno, ahí saludes a la televisión Serbia. Solo Serbia, papá. Manga! Trip! Yay! Black and Easy. Prava Turska. Spremna da putuje. Upoznaje me Kalavaso sa svojom porodicom, majkom, suprugom i decom. Hablo un poco español, pero... Bueno. Refrescas en inglés. My name is Victor. I am from Colombia. No? Give me 5. That's it. Yeah, that's good. Deportivo. The football? Football? Voliš i sport? Da, fudbal. Soccer, yes, soccer. Yeah. You see? Inglés es importante. Engleski je bitan. Da, veoma. Ne samo jezik, nego i obrazovanje. Es importante. ¿Qué te gusta? Jugar fútbol. Jugar fútbol. Šta voliš? Fudbal. To je dobro, ali sam mislio na nešto čime bi se bavio u budućnosti. Solo fútbol. Želeo bih da budem advokat. ¿Cómo? Odličan izbor. Bueno trabajo. Sí. Encantado de conocerte. Iskoz, nice to meet you. Nice to meet you. Encantado. Drago mi je da smo se upoznali. Mucho gusto. Nice to meet you. Stariji sin Erik se upravo vratio iz škole. ¿Cuántos años tienes? How old are you? 14. Koliko imaš godina? 14. Šta ti se najviše sviđa u školi? Fudbal. Fútbol. Everybody likes football. Vama je ovde fudbal izgleda najbitniji. Kada već pričamo o fudbalu, za koga navijaš? Real Madrid. Millos. Real Madrid. ¿Y tú? Millos. Ja za Millonarios. O, pa ti si lokal patriota. Bravo. Nice to meet you. Good.
Dobri su, dobra su ti deca. Encantado de conocerte. Mucho gusto. Mucho gusto. Mucho gusto. Muy bien. ¿Necesita ayuda? No. No? Ovaj mural je bitan za kraj. Tako je, devica Guadalupska je zadužena za zaštitu muškaraca. Ovde je od 1990. godine, kada je jedan dečak ubijen od strane rivalske bande. Bacili su ga ovde, jer tada ovo je bila deponija. Mi smo mu odali počast kroz poseban ritual, koji se sastoje od bacanja droge na njega, pucanja u vazduh, pijančenja cele noći pored tela i paljenja lomače uz pesme marijačija. Od tada, devicu Guadalupsku smatramo zaštitnicom muškaraca. Za kraj, Calavaso mi je odrepao svoju pesmu koja je brutalno svedočanstvo o životu u getima Kolumbije, kroz priču lika koji je prošao put od dilera marihuane do oružanog nasilja i gubitka bliskih ljudi. Tekst otkriva stvarnost uličnog života puno smrti, droge i očaja, ali i želju za mirom i spasenjem. Toda la vieja guardia, poder me relajar. Si que los tomos ni la libra vacía, sino con el 3-8 toca ponerlo a sobrar. Ven acá, breaking por los Calavazo, Calazo a triunfar. De Bogotá, Colombia, Mr. Pumpkin. Ahí es Mason Records. Egipto nije priča o prošlosti, već o svakodnevici koja se još uvijek bori da izađe iz senke nasilja. Kroz likove poput Calavasa vidi se koliko je tanka linija između kriminala i nade i koliko je teško ostati na pravoj strani kada granice ne postoje. U ovom kraju promjena dolazi sporo, ali dolazi odozdo, iz porodičnih priča, iz murala i iz ljudi koji su preživjeli ono što ne piše ni u jednom zakonu. Andrejeve pustolovine pratite na YouTube-u.